Nalazimo se u otrovnom okruženju, ali ne izgleda ništa opasno. Šta je najotrovnije što je izloženo? Pa ovako, otrovnost zavisi od doze i od toga kako je unet, pa ću ja reći možda najotrovnija zmija koja je izložena naša je poskok. Imamo neke otrovnije još egzotične zmije kao što su kobra ili zvečarka i pečurke u određenoj količini i zavisno od vrste mogu da budu veoma opasne. Tako da sve zavisi kako se unese, u koje doba godina se unese i sve oko nas je otrovno i ako ne deluje opasno, tu smo da naučimo i da se sazna čega treba da se čuva i ako deluje ili ne deluje opasno. Neke upozoravaju, neke životinje i biljke i pečurke upozoravaju svojim bojama i to je onda lakše da se sazna i da čovjek je oprezan ako je nešto tako baš jarkih boja. Obično se ne usudi da ubere ili da uzme u ruke. Međutim, ima i životinja i biljaka koje sakrivaju tu svoju otrovnost na neki način. Ovo je veoma zanimljiva postavka. Kako ste došli na ideju da napravite ovakvu izložbu? Pa ja se pre svega bavim vodozemcima i gmizavcima i onda su ljudi uvijek fascinirane, otrovnice, zmije, kako to? I da ne bi bila eto samo zmije koje se mnogo ljudi plaše i onda su rekli ako budu samo zmije na izložbi mi ti nećemo doći. I onda se rodila ideja, pošto su ljudi fascinirani otrovnim biljkama, životinjama, pečurkama, da bi to bilo zanimljivo spojiti sve u jednu tematsku izložbu i videti razne otrovne vrste na jednom mestu. Inače, u prirodi ne mogu da se sretnu, pogotovo što imamo i neke egzotične životinje. Ako putujete u inostranstvo, zgodno je da znate, ipak da se ne igrate sa nekim egzotičnim gušterom, jer ima otrov u pljuvačke. Kako možemo da prepoznamo otrovnu biljku ili otrovnu gljivu? Pa kod većine biljaka, pečuraka pa i životinja nema nekog pravila. Znači mora kod svake grupe biljaka ili životinja pojedinačno da se kaže na šta treba da se obrati pažnju. Možda evo naše otrovnice, poskok se lako razlikuje, on ima trouglastu glavu, ima tu karakterističnu cik-sak šaru i taj rog na vrhu njuške. Poskok ima inače i vertikalne zenice, ali kad ja kažem, on kaže ko će da gleda zmiju u oči, jesi ti normalno, nemoj reci mi nešto po čemu ću lakše da je prepoznam. Naše otrovnice su kratke zmije, ja sam uvek srećna kad kažu vidjeli smo zmije od 2 metra, iako to nije realna slika, kažem ništa ne brinite, nije otrovna ako je dugačka. Naše otrovnice su više zdepaste do 1 metra, a 1 metar je baš velika otrovnica, ništa ne brinite i meni lakne kad idem na teren i kad nas pozovu da se pojavila negde zmija kad je velika, zato što znamo da nije otrovna. Barem naše su takve.